Kako sam ja shvatio da je željenica važna? Prvo, 1991. godine smo imali najveću žetvu pšenice. Ostalo nam je posle zadovoljenja sobstvenih potreba 1,5 miliona tona pšenice. I mi prodamo Rusima 1,5 miliona tona pšenice. Ja sam imao najbogatiju godinu. Bio sam u vladi kada je bilo najbolje. Bila je prethodna dobra 90-ta, bio Stanko Radmilović i ja. I ja sam, Bog te, zaključio ugovor, mi je tu s Rusima večerali tamo u Botićevoj vili i sve to. Radujemo se svi šta znam. Zovem ja ovog ministra saobraćaja treći dan. I kaže, molim te, kako idu isporuke za Rusiju? Pa kaže, ona idu nikako. Kako ona idu nikako? Pa kaže, idu sa to naše malo vagona. Nama, kaže, treba 260 vagona. Da isporučimo do kraja godine. A ja mislim, kako idu za mesec i po dana. Pa ja kažem, čože, mi smo se obavezali, jeste vi ludi, šta vi mislite? Šta ćemo, kako ćemo, ne znamo, u Bugarsku pozajmimo 250 vagona. I tako isporučimo. Ali isto nije za mesec i pol, nego za dobro 3-4 meseca. To je jedno. Drugo, uđu željezničari u štrajk. Pazi, ti sad gledaš ove šlepere, vozila, to sve izgleda strašno jako. Ništa ne može da prevozi, ni avioni, ni šlepere, samo željeznica može da prevozi veliku količinu robe. I na najjednostavniji način. Jer ona ipak povuče 50 vagona prepunih. Kažu, neće da rade. 5 dana, ja mislim, pa neka neće da rade, nema plate. 10 dana, ja već počnem da razmišljam, ne valja. Ovi ministri ćute, ja sazovem sastanak u subotu, potpredsednik vlade Zebić, Stanić, isto potpredsednik vlade, ja, Mrkonjić, onaj i sa železnice direktor što je bio posle u Socijalističkoj partiji iz Valjeva, Minić. I tu peč ljudi. Ja sad imam sastanak, ja došao u subotu, ja dolazim u sedam u vladu kao i ovde. Nema, došao je Mrkonjić, pošto je preko puta morao, došao je Minić i nema ovih ljudi. Ja kažem, šta se ovo dešava, kako nema ljudi? Pa ne znam, kaže, javljeno ime, oni valjda misle subota i šta ne znam. Ja kažem, dobro, ja onda napišem pismo, uzmem kurira dva, i kažem, u nedelju, sutra, ujutru, 7 sati, u vladi sastanak, ko dođe, dobro je došao, ko ne dođe, taj više neće dolaziti u vladu. Misliš da nisu došli u 7 svi? Brze pruge Srbije nisu samo željeznica u smislu prevešćemo sada građane odavde do tamo. To je jedan sistem koji rešava nekoliko problema. Prvo, rešava znači problem efikasnog kretanja i prevoza u okviru koga možete da radite svoj posao kao i u svojoj radnoj sobi. Drugo, ona je potpuno zatvorenog tipa, tako da iz nje ne može da izbaci, ona je ekološki najčistija, troši struju i ne pravi nikakvu prljavštinu kao što obični vagoni prave jer ljudi izbacuju kroz prozor šta im padne na ovo. Treće, ona uređuje odnose u stanicama jer je takva pruga traži organizaciju, upravljačku organizaciju, upravljački sistem
koji rešava pristup željeznici i odstup od željeznice i traži takvu stanicu i traži takve obrazovane ljude koji će to da vode. I uvodi naravno nove tehnologije koji prate tu da se ljudi zapošljavaju višeg reda stručnosti. Prema tome, ona je preka potreba, ona menja kulturu naroda, menja ponašanje naroda, ona vaspitava. Ona je obrazovni sistem, pored toga što je vučni sistem. A ova teška, da kažem, željeznica, bez nje se ne može, ona mora da, kod nas mora da se donji postroj preuredi, da bi ona bila efikasnija i isto tako brža, jer ona je suviše spora i suviše nesigurna, a može jedina da prevoze velike terete, ali sada veliki tereti, imajući u vidu evropski sistem kvaliteta pretovara, utovara i držanja raznih roba u vagonima, ne mogu da budu natovarim pa bacim pa idem. To mora biti zaštićeno i od atmosfere i temperaturno i na svaki drugi način. Prema tome, to su suštinska pitanja jedne države.